Gospodine Sanduloviću. Trudit ću se da ostanem kulturan i da ovu emisiju završim kao jedan republikanac. Šta reći? Sve je jasno ko je zašto došao ovde. Ja imam jednu ličnu poruku, pošto sam političar koji pretendujem da ispravim stvari u Srbiji. Aleksandre Vučiću, mislim da si jedna kukavica velika i ovo večeras što si uradio i postavio ovakve stvari na svoje mesto je oličenje tvog karaktera. Prozivaš celu naciju da su kukavice, da su ološi, bitange, nevaspitani, oficiri, kriminalci itd. Ja mislim da si jedan ozbiljno bolestan čovjek koji je ugrozio naciju celu i držiš sa svojom kriminalnom grupacijom celu Srbiju u šaci. Obećavam građanima Srbije, ukoliko budu dali glas republikancima, da će se desiti ona pravda koju očekujete od 1945. Molim vas, građani Srbije, prestanite da se plašite. Hvala vam.